The games begin! Vratite mi pištolj. Kao što rekoh Srki, jednostavno, viš ovdje ti je mnogo teže ubiti u ovim običnim, zato što stalno svako ima tu pancir i oklop, znaš? I opet imaju para da kupe i pištolje i bombe i sve. Ali ovaj moj... Baš da nikog nisam ubio sad. Hala? Brate, oni na... ono... Sačkali su. Ja ne mogu da verujem kako mu veliko bio da... Pa sad najbolje ja sada da tu sve. Znaš, ti sad kad bi recimo imao 800 golda na početku, ne bi uzimao pancir, nego bi kupio recimo bombe ili tako nešto. Dirty bombe i odmah sve na početku dobiš. U čemu je problem? Pa problem je u tome što, znaš, nije po pravilima starih kantera. To je problem. Ti nemoj da igraš ovo, ti igrati onaj Pa rank. neću igrati. Ja igram rank, samo što me banuju posle. Mislim ne banuju me, nego odigram 2 partije, pobedim i onda mi računaju MMR. Razumeš? To što sam ja dobar previše, pa... Jebik. To što me ovaj lik ubije s ovim pištoljem, 2 metka, to sad jebika. Dobro. Taj pištolj bi trebali da izbaci, jer bilo što da urade s njim. Nije, pa taj tek. Nije balansiran uopšte. Pogodi ti jednom u glavu, kod Desertona te pogodi u glavu. Znaš zašto je izbalansiran? Zašto? Da ga nosi. Ne može. Može. Ne mogu country da ga nosim. Ali kad igraš kao teror možeš da ga nosiš. Pa. Sačuvam za snajper, da se ne zjebam više. Imaš snajper? Da sačuvam za snajper. Ja sam uzao pilić. Evo, gdje je ovo prošlo? Ubio sam jednog. Gdje? Gdje si ti na B? Kako si me ubio, braća? Gdje si ti čutiš, brate? A? Gdje si bio? A na dugačku. Jebote. Mrš, kako me uvatio. Ja ne znam kako je on tebe sad ubio. Ti si se skroz povukao iza zida. Da. I on je prekinuo da puta na tebe. I samo si umro odjednom. Umro si od tuge. Zadnji metak me ubio. Ali on tebe nije video, to je poenta. Da, vidio me, bre. A sad ću da nije te video. Ja gledao u njega. Vidio sam replay, brate, kako me ubio čovječe. Ma ja bio u njegovom uglu, ja ga gledao. On je tebe video. Ali se ti sakrio u tom trenutku iza zida i nije te video. Zadnji metak. Nemo veze, brate. Nećemo sad zbog jednog kila, brate. Hoćemo, svađat ćemo. Plačemo. Koliko mi gubimo? Aha. Dobro je, 3-1. 3-1. Dajte. No, AWP. Большой AWP. Idi na dugačko, brate.
Ja, ovaj je dobio, brate. Ovaj je dobio. Šta je ovo? Na B, na B. Ovo čonte mi daju, brate mili, ni ne gledaju. Jebe mi se baš za bombu. O majku da ti ja. Ajde, defajte to, da bili jedni. Dobro je. Mili moj. Snajperica, laganica. Kako sam ja ovo preživio, ja ne znam ni sam, brate. Ja znam, ja samo na iskustvu. Nema nikog. Nema. B, izgleda. Dvojica su tamo. Ne znam da li ima nekog na kratko. Si živ? Ja sam na sredini sam. Ima neko na sredini? Ima. Ako možda pomogneš, bilo bi dobro. Naravno, brate mi. Sve za tebe. Ne vidim ja nikog na sredini. Da. Dobro. Uzet ćemo snajper. Uzet ću ovaj defuse. A, imam defuse. Popit ću malo ovo malo kafite. We are wasting time, Srke. Let's go. I am not wasting my time. Are you wasting my fucking time? Are you? A, brate mili. Dođite. Dođite. Papa. Na B. B. Bilo mi sam vidio nekog na B. Pa ima i tamo, Srke. Gledaj mapu. Jako je bitno. Middle. Jako je bitno da gledaš na mapu. Ima na, gore na kratkom, Srki, gdje ste? Dvojica na kratkom. Gdje su ostali? U našoj bazi ima jedan. To sam ja, brate. Ne pre, gledam njega, jebote. Eto ga, dolazi na tebe. Bravo. Ubio sam ga. Imaš, sad ćemo da vidimo, da imaš još. Imaš na B, dvojicu u tunelu. Pazi, dolaze. Brzo, nišani na vrata nišani. Evo. Nemoj izlazi, nemoj. Da ne izlazim? Ne izlazi nikako. Koliko ih je, brate? Nemoj to da mi radiš, Marko. Dolazi ti sa prozora dvojice. Polako se šunjaju. A ja ne izlazi nikako. Povlači se polako. Mogu, brate, pa ne, opkoljen sam. Možda malo, kad sam previše panično pričao, pa si se možda ispod toga... A bolje da si čutao, brate. Bolje da si čutao. Možda bi nešto radio. A zanimljivo što su opustili jebi ga ovako. Mi preko Skype-a po ono... Pa da. Ja ti govorim da ćete raditi. A u rank nije tako? Ne, u ranku samo svoje gledaš, kao što bi trebalo. Dobro je. Ubijam prvog za 5, 4, 3, 2... OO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 
Ja sam video krvi, pogodak i sve sam video. Dobro, ova vatra super, obožavam ovu vatru. Sam da im desiti. Ja odem na B, svi dođu na B, brate. Vidi li ima nekog na sredini? Sad ćemo vidjeti. Nema, Ali gore zato. nema. Samo su svi tamo na... Slobodno kreni tamo iza leđa. Kreni iza leđa. Tu, tu. Slobodno. Slobodno, to, možeš, može. Pa ima jedan, uštekaj se. Tu, tako je, ajmo dalje. Ajde, ne gleda niko. Imaš skroz tamo iza kutija. Pazi, bomba. To je vatra. Dolazi ti. Pao je dole. Možeš da nastaviš, Može, a? Može. Dobro, gledaj ti sam. Gdje ima? Čekaj da vidim, otišli su iza. Vamo kod kapiju naše. Ubili su ga, dobre? Vidim da je ovaj drugi. Čuvam te, Srki, Kako znam čovječe gdje si? Mogu veržati. Čuvam Možda te. je neki hak ili nešto. Moguće. Kao ono malo vode te čuvam na dlanu. Samo mi nije jasno kako sam ovo promašio. A, ovog su zveknuli snajperom, brate. Ajde umri pa da mi govoriš. Aj ti malo umri, da ti meni malo govoriš. Idu gore kratko, te baš interesuje. Dobro. Tamo su svi. Sam pratiš mene da sam ja. On na sredini, jedan, to jest nema više. Snajperaš ima. Brate, prošlo mu je pored uveta. Vidio je stoke, brate, šta pričat. Moću nek mutiram. Aj Srki, umri odmah. A? Umri odmah da ja to govoriš da su. Može sad umri. Pa sam ga zveknuo, brate. Mili moj. Možeš prije pizdu, Šta brate. ima ovdje? Ćemo neko zakliti. Ste ubili? Ne. Ko će me dobije? Na bijesu, Marko. Magna. Gdje su, gledaj, puca na mene 100 godina. A i ja budala promašim ovako nešto. Fuck. Što si dozvolio tako da te ubiju, čovječe? Igraj to malo bolje. Zato što... I umrem. Igraj to malo bolje, čovječe. Zato što umrem. 5-4 do 8 se igra, Srki. Snajper, beži. Bravo, mak. Bravo. Go get him, boy. Go get him, boy. Gdje su, brate? Evo ih. Tunelu. Bomba je na kratkom. Ja sam u tunelu. Tu su dole negdje. Nema nikog u tunelu. Ako možda nema sređene kad Nema, brate. sam ja lično video jednog. Ovo je negdje u bazi izgleda. Vjerovatno.
Jaaaa, radiš. Nisam hteo. Dosta ti asistencija, ne treba ti ništa više. Ajde, to što kaže. Nisam hteo kalaš da izvadim, čisto da ga popišam. Previše nije zaslužio da umre od kalaša. Kako te mazu neko napade puta. Vidi ga, gde je jebote? Evo sad me Čale pita. Došao nam brat sa sredine, what the fuck? Dolaze, brate, oni su tako u mogućnosti Srki, oni hoće da dolaze. A jebo mater. Šta da te Čale pita? Jesi živ? Ma živ sam, brate, mrtav sam. Tamo sam mislio da ti govorim. Jedan je na B, drugi je u tunelu. Napolju nešto puca, brate, mene neko pucu, ne znam ni ja. Ratno stanje jebote. Сука, на Б кричит, блядь, чел. Ponovo bombarduju. Сука. Ovo bit će moj night crawler. Da, tako si me čini. Sniper. Koliko vremena ima? 45 sekundi, ima snajper, znači 6-5. Moj Aragorn. On je vidjet i ne slušati. Suka. Ja im dođem iza leđa, brate, mi ljubim dvojicu i opet čat. On je vidjet i... Šta puca to? On ne vidjet, on ne slušati. Si Strika živ? Na B sam, brat. Ima li nekog na B? Jedan, mrtav. Go, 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 suka! Kako mi dođe, brate, sa sredine? Koji vam je Zato što kurac, niko jebote? ne čuva. Jebo mater. Retardirani ljudi, brate, svi na A odašli. Pa neću ja na B sad, bojim ga kurac, brate. Čekaj ću se ulaziti, zašto piše? Ovaj me nišani, a ja tamo ne nišani onog. Šest protiv 2. Hajde da vidimo sa kakvim debilima igramo. Evo, 6 protiv 1. 5 protiv 1. 5 protiv bombe. Gdje mi se zapucalo? Ajde, Triki, još jedan game, brate, mili, ajde, Si čuo muziku? To može da znači samo jedno. Znaš šta to Moram znači? šta da znači. Ne, baš mora da znači. Da, ima još jedna partija. Traje. Ne, poprilično je. Metka flash rak. Oj, Ne mogu iza leđa čovjeka da ubijem, Srki. I dalje imam tu fobiju. jedan metak i jedna čontica. To bi još koliko... 3 opalio. Jedan me pogodio, ovo ostalo 12. U tunelu ti, brate, ide na B. Ide na B u tunelu. Da. Imam nekog iz leđa, pogledaj. Mrtav. Ovaj je na A, jedan. Na A. Od gore? Evo ga sad. Vidite? Vidim. Gdje još? Baš Dole, ovdje. midu, Baš kod ovdje, vrata. vidim. Kod vrata na midu. Znam, pa evo, gledaj me. Ide, ušao u tunel. Ima nož, trči gore.
Ide ka B sad. Mrtav. To je što se tiče Srki Kantera, znači pokidali smo ih kao male majmune. Prvi sam kao i uvek, znači prvi sam. Da, znači prvi si, brate. Tako je. Ovim putem želim da pozovem i druge igrače koji su dobri kao mi Srki da se pridruže našem klanu, razumeš? I da nas malo zaprate na Facebook stranici koju nemamo. I na Twitteru koji ćemo otvoriti. Koji ćemo otvoriti, tako je, pisat ćemo u sve ono bliskoj što bude trebalo. budućnosti. Ali, znači samo... Generalni sponzor naš... Nemamo sponzore, nemamo. Kako nemamo, ja mislim da je Subotička mlekara. Subotička mlekara, tako je, i kafara isto, kafara i mlekara, to mi moramo da radimo. To je to što se tiče ove epizode, pratite nas, budite uz nas i hvala lepo, doviđenja Srki. Kanter. Dobro.